govori srpski, ja govorim crnogorski. Ja mislim, na Balkanu ne možete izbjeći politiku. Ovo je prvi korak ka pomirenju među ljudima. Slovenija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina. Nama, na sreću, prevodioci još uvek ne trebaju. Zato imamo okruženje koje se rado i često gleda u zemljama okruženja. Ali je problem u tome što se strategije, pa i na nacionalnom nivou, ne sprovode. Naš ministar koji je sad opet u zatvor, sad on izlazi. Ko je kompetentan da odgovori šta je norma, šta je pravilna, šta nije? Ja recimo kad sam nedoumici, ja pitam Zvezdanu. Dobrodošli u Okruženje, prvu regionalnu informativnu emisiju koju možete gledati u svim zemljama okruženja. Moje ime je Zvezdana Kovač. Moje ime je Nenad Čarek.